Učenici ekonomske škole došli su na ideju da tradicionalno pred Božić pomognu drugarima kojima je pomoć najneophodnija. Ovoga puta organizovali su humanitarnu prodaju božićnih kolačića i žita i humanitarni turnir u fudbalu za pomoć Danici Janjić, učenici gimnazije. Parlament ekonomske škole svake godine organizujemo neke humanitarne aktivnosti. Tako i ove godine smo se odlučili da to bude turnir u fudbalu. Da prikupimo potrebna sredstva za lečenje za našu drugaricu Danicu, koja je taj novac trenutno veoma potreban. Imamo ovde i božićne kolačiće i božićne žite smo pripremili. Danica iz gimnazije i njeni drugovi su nam se isto priključili iz gimnazije. Podržava nas totalno celo osoblje škole i svi drugovi iz parlamenta, svi su se uključili i rado pomažu koliko može. Na časovima veronauke vredno su se pripremali božićni ukrasi za humanitarnu prodaju. Veliki broj dece se uključio u samu izradu, ali i u kupovinu rukotvorina. Cene nisu određene, već je svako priložio onoliko koliko može. Unazad 10 dana mi smo pripremali najviše sa profesorkom veronauke na tom času badnjak kao i božićnu trpezu. Isto tako učenici profila kuvar i konobar su pripremili slatkiše. Svako ko prolazi hodnikom, učenici ove škole mogu da ostave novac koliko može. Nema ni jedna cena, dakle koliko može, ko će može da ostavi i to zapravo sve ide u dobrotvorne svrhe. Uprava škole rado podržava sve aktivnosti koje iniciraju učenici, a humanitarne akcije u ovoj školi organizuju se često. Mogu da kažem da su me oduševili i da je to izuzetan humani gest. To je poteklo od đačkog školskog parlamenta i aktivista naše škole. Da pomognemo bolesnom detetu i unazad godinama smo uvek učestvovali i kada su druge škole organizovali razne akcije prikupljanja pomoći, a takođe i za našu decu, da li u pitanju teška materijalna situacija, zdravstvena situacija. Znači, počevo od običnog prikupljanja pomoći do raznih akcija. Sveštenik eparhije Vranjske prvo je izvršio osvećenje božićnog drveta, nakon čega je otpočela humanitarna prodaja. On je svoj deci poručio da se uvek trude da čine dobra dela, kakvo je ovaj humanitarni događaj. Vi ste ovde pokazali osjećaj za bližnjeg, u ovom slučaju za malu Danicu, kojoj je pomoć potrebna. Svaka vam čast na tome, a Bog neka vas blagoslovi zbog tog jednog velikog dela koje ste učinili i neka vas nagradi i ovde u školi lepim ocenama i zdravljem i da ispuni vaša srca i vaše domove. I kad god vam se ukaže prilika, nevezano ovde za školu, gde god vam se ukaže prilika, učinite neko dobro delo. Dajte, saslušajte, utešite, posavetujte. To je ono što nam treba, izgubili smo osjećaj jedni za druge. Sav prikupljeni novac biće uplaćen na račun fondacije Budi human za Danicu Janjić.